Ja kad je kiša i smor samo googlam Marko Janketić i eto. Dobro, super. Slaven došlo, Slaven otišlo. To sam čuo 1000 puta, verovatno. Znači, Slaven došlo, Slaven otišlo je stvar koju mi prvo kažu ljudi kada se upoznaju sa mnom. Marko Janketić je jedno od one dece poznatih roditelja koji se ne probijaju zahvaljujući njima, već svojim talentom i radom. Odličan. Pa hvala ti, Luka. Mada je bilo drugi komentar, ja sam čitao naprotiv kao, eto, tata mu je sve sredio, tako da ima i oni koji tako ne misle. Došao mi da ga jašem. Od ono možemo se dogovorimo nešto, otkud znam. Kad Marko Janketić zapeva, duša mi se raspoluti. Ovo je Maša Dakić, znači moja koleginica koja trenutno živi u Njujorku. Mašo, volim te najviše na svetu. Koliko me progoni Slaven došlo, ovo nije normalno. Pa da, sad je malo kritično, pošto su dva filma i to mogu da zamislim kako se akumuliraju te informacije. Ovo je Nancy Hammer. Ne razumem se u kadrove, niti u produkciju, ali utisak je odličan. I oduševio me Marko Janketić. Ozbiljna preporuka, prvaci sveta. Aha, dobro, lepo, hvala. Izuzetno talentovani mladić pred kojim je odlična karijera. Ako bude umeo da se nosi sa popularnošću. Sad ćemo da vidimo kako će to da se razvija, ali stvarno hvala, mislim, super.